Ekipo, dobrodošli u novi video gdje ćemo danas da pokušamo dobijem ljudi novu Legendary kartu. Tako ljudi, ako želite snimam još ovih Clash Royale videa, obavezno stavite ljudi like, share i subscribe. A mi ćemo sad ljudi da se bacimo video i da vidimo šta ćemo mi to dobiti, odnosno šta krije ove Legendary chest. Znači šta ovdje imamo, dobili smo offer da možemo da uzemo Legendary King chest. Odnosno, dobit ćemo kako se iz Arene 7 Legendary chest. Tako da, ja se nadam da će biti možda neki novi ove Legendary heroj. Da neće možda biti tipa recimo, ne znam, lupam sad, se Wizard ili tako nešto, tako da iskreno tome se jedino nadamo, a sve ostalo je okej. Okej, ofer je ljudi kupljen, tako da dobili smo ljudi jedan chest key, sljedeće što dobijemo ljudi jeste naravno ovaj Legendary chest, tako da dobijemo 3600 golda. Dobijamo sljedeće 55 wild cardova, dobijamo onda 15 rare wild cardova, imamo nešto Legendary je sljedeće što dobijemo. Wild card je tu 5 komada, šta je ovo? Legendary wild card. Možemo da biramo sad imeću peke i skeleton, dobro što ja generalno igram peku, ja ću uzeti ljudi peku. Imamo sad ovako, možemo izaberemo između Kinga ili izabrat ćemo Kinga, odnosno princa, pardon. Imamo Zep, imamo... ja ću Zep preduzeti zato što će nam trebati za upgrade. Imamo sad ovako, da li ćemo Goblin Skeć ili ovaj... Uzet ćemo Goblin Skeć, tako da možemo i njega poslije da upgradeujemo. Imamo 8 ovih, to ćemo naravno stavimo na Goblin Barrel. Možemo da uzemo Witch ili ovo, uzijamo ljudi Witch i dolazi Legendary kartica. Svaki ljudi, da li ste spremni? Ako jeste, ne zaboravite da ostavite taj like, share, subscribe i na komentarima sad brzo napišite kog ću ja to heroja dobiti. Tako da idemo sada na 3, 2, 1. Sad to ljudi brzo radite, a ja ću sada kliknuti, znači sad 3, 2, 1 i... Dve Legendary ljudi karte. Mogu da uzem Log ili Minera. Jako, jako diskutabilno. Realno, s moje strane gledišta, Miner je jako brutalna Legendary karte. Tako da, njega sam radi na starom akauntu igra baš puno. Tako da ovog puta ćemo uzeti Log. Tako da mislim da mi je Log ono malo iskreno bolji. Pogotovo sad ovim da kažem malo nižim levelima. Ja sad imam ako dole. Šta imamo ovdje dole još? Ovo smo ljudi kupili. Dole, možemo kupiti naravno neki dimođu ako hoćemo, Legendary chest košta 2500, tako da njega nećemo, imamo Lightning chest, ništa toga, tako da, ok, ovdje ćemo stanemo što se tiče toga, možemo da upgradeujemo naravno Witch ćemo odmah ljudi da podignemo, možda čak podignemo i arenu, Zep ljudi naravno dižemo na level 8, sljedeće kaže ovako, znači treba nam 200 da bismo mogli da... Ove, kako se zove, podignemo na arenu 8. Sad ćemo da imamo ovdje šta imamo. Imamo dva legendarija, tako da neću ovo još da iskoristim. Ajmo ovako, uzet ćemo ovih 5. I ovih 5 mogu da stavim na nekog. Stavit ćemo na Goblin Barrel. Da vidimo dalje, šta možemo još ovdje. Možemo 15 ovih da stavimo na nekoga. Da vidimo samo ko nam je tu blizu level upa. Ne znam zašto Hog Ridera ja nisam uopšte ono podigao. Tako da Hoga ćemo da dignemo, to je definitivno. Imamo 3 ovdje još. 3 možemo staviti možda recimo na, ne, peku mogu i ovako. Prvo ćemo izaberemo common. Ko nam je ovdje najbliži, a koga ćemo da koristimo, realno možemo na Fire Spirit, tako da konačno Fire Spirit će moći da ubije Goblin Barrel kada mi ono bace. Imamo ovdje jedan ovaj Legendary Wildcard, stavit ćemo, možemo stavimo realno na ovo. Inako će ovu karticu koristiti, tako da stavit ćemo na njega. I imamo The Book of Books, The Book of Books ćemo iskoristiti ovog puta na njoj, generalno, jer ja mislim da će mi ona mnogo više značiti sada, nego da možda peka. Tako da, ajmo sad mi to lepo i da upgradeujemo i da uzmemo ljudi konačno level 8, tako da sa ovim upgradeom i uzimamo ljudi arenu 8, ostvari ne arenu 8, ali tower će nam biti 8. Tako da, podižemo naravno i Goblin's Barrel. Nažalost, žao mi je što ne mogu Goblin's Barrel da podignem na mnogo veći level. Tako da sad osmica nam ovdje nam je super. Fire Spirit ćemo podignem na level 7. Tako da Goblin Barrel si vi ste gotovi. I da vidimo šta možemo ovdje još da upgradeujemo. Imam još ovdje ljudi još jedan Legendary. Nećemo ga sad ono iskoristiti. Imamo Komona negdje da stavimo. Komone bi mogo da stavim verovatno na Zep. Pošto Zep ono koristimo ono baš mnogo. Rare možemo staviti na... Šta bi blizu level upa? 3 musketirisni ne koristim. Možda bi mogli da stavimo tipa ovdje lepo na Royal Hogs. Jer verovatno će Royal Hogs uskoro koristiti u narednim videima. A ovo ću da stavim lepo na peku. Tako da još 5 nam fali za peku da podignemo gore. Legendary, da li stavite na Wizarda, mislim da mi to uopšte neće trebati. Generalno mogu da dobijem bilo šta drugo od Legendary kartica pa na njega da stavim. E sad ovako, pošto sam sada osmica, imam da kažemo dosta sada i jače heroje. Realno, Witch mi je sada na level 10, peka je osmica, Goblin Barrel si na level 9. Mislim da će biti mnogo lakše, pogotovo Goblin Cage koji je sad trenutno na osmici. Mislim da će nam biti bukvalno easy, da ćemo lagano da se prošetamo do arene osmice.
Samo ovako demo, znači šta igramo sada, ok. Znači ajmo da probamo Witch koja je level 10. Ok, hoćemo prvo da pričekamo. Ne moramo baš da pokupimo taj unnecessary damage, što bi se reklo. Pekicu možemo da bacimo odmah ovdje. Mada sam mogu možda malo da sačekam. U stvari da, proći će nam jedan skeleton tamo i drugi, ali treći neće. Bacamo gobline ovdje. Mislim da sad sa goblinima, pogotovo Witch koja je desetka, da će ovo biti mači kašli. Fire Spirit bacimo čisto ovako one iz prdnje. Ako nam možda naleti sa nekim skeleton armijem, ali neće, mislim da ljudi ovaj meč već je gotovo. Kad me je video bio u fazonu, ma daj neći ne se trudim, vrati. Witch koja je level 8, level 10, pardon, zašto bi se ono uopšte trudio? Tako da, ovaj game je bio dosta easy. Ali ono što sam totalno zaboravio, ljudi, kad sam krenuo ovo da radim, jeste da krejam zapravo rewarde, tako da sram je bilo. Ovdje imamo 10.000 golda, imamo chest, 600 golda, 2 džema, wild cardove, Royal Gianta koju možemo upgradeovati, Fireball, naravno Skeleton Army, to mi se ono iskreno ljudi jako sviđa, imamo 100 wild cardova, tako da Zep će možda tići ovaj gore, džemovi klasika, Rocket, Inferno Tower, Arrows, sviđa mi se, Witch jedna, opa, ok, ovo je baš lepo, imamo 20 ovih rare wild cardova, idemo sa učitiću 600 golda, 2 džema, 6 Royal Regruca koje generalno ne koristim, ne znam gdje vi koristite možda njih. Barbarian Barrel, ok, super, nova kartica, tako da ekstra. Wildcard, super, ovdje imamo 654 golda, 2 džema, imamo ponovo wildcard ovih common. Dobili smo Gianta jednog, Wizarda, sviđa mi se. Giant Skeleton, još jedna karta koju nisam imao, tako da super. Imamo jednom u Book of Books, odlično, odlično. Ali za sada morat ćemo ljudi ovo i da iskoristimo. Tako da, samo ovako da imamo, znači 10 rerova, 10 epic u stvari možemo staviti ovdje na peku. Tako da peku ćemo isto da podignemo. Imamo ovdje još 5, tako da njih bi mogao da stavim možda na Skeleton Army, realno. Onda će mi faliti samo jedan za Skeleton Army, ovdje imamo 20, 50. Tako da to ćemo oba da našivamo možda na Wizarda. Ono što mi se sviđa kod ovog novog pesa jeste to što dobijemo jako, jako, jako puno i džemova i raznih ključeva s kojima možemo da otvoramo čestove, tako da daleko lakše upgradeovati nego nekada ono ranije. Idemo ovako, imamo tri muskete, opa, tri muskete, res, može, baby zmaj. Odlično, ovo mi se jako, jako sviđa. Imamo još wild cardova i to 10 komada, tako da to ćemo isto također ono da iskoristimo odmah. Wild cardove bi mogao da bacim na peku, realno. Imat ćemo taman 15 na peki, možda ćemo moći i peku da podignemo. Ovo ćemo stavimo lepo sve na zep, svih 72 komada. 20 rare ćemo staviti tipa... Na koga staviti 20 rare? Realno mogu bi da stavim na Wizarda, tako da Wizard sa devetkom mislim će biti ono bukvalno boleština, znači boleština. Wizard sa devetkom mislim da je brutalan. I ovo možemo da stavimo, lupam sad recimo na Fire Spirit, ne znam koliko ćeš dugo koristiti Fire Spirit, verovatno ne još dugo, tako da dok ga koristim mislim da će ovo biti ono idealno. Ovdje imamo 10, ne, moramo prvo klemamo ovo, ok. 610 golda, 3 džema. Dobijemo još wildcardova, ekstra, dobijemo Knighta, Royal Regruits i dobijemo Witch. Dobro, mislim, Witch je realno koliki je level za sada. Dobijemo Trade Token. Ok, ovo je nešto novo, ovo da sad nisam video, ne znam šta znači ovo trade token, tako da vidim, pišite mi dole u komentarima, da ja ću ljudi rado pročitati i ostavit ću vam srce u komentaru. Zašto je zapravo ovo? Ide imamo ovako, znači kaže, treba da imamo još 6 ovih, ali zašto bismo mi ljudi čekali, koji će obatim lepo 100 ovih džemova i mogu da otvorim ljudi najnoviji tower skin. Tako da u ovom videu ćemo imati ljudi i to, stavit ćemo to ovamo, evo ovako. I da vidimo dalje. Klemamo zadnji chest je 656 golda, 3 džema, dobijemo Inferno Tower, dobijemo 2 flying mašina, jako malo, Goblin Cage, 4 komada, Spear Goblins, ok, barem ono kada kažemo smo nešto ono malo više ono dobili. I da vidimo ovako sada. Znači, šta možemo sad sljedeće da uradimo? Ovdje imamo da otvorimo još ovo, ajmo otvorimo i to, 346 golda, Arrows, Goblins i Barbarians, ovdje imamo čak i 6 Fireballa, što je ono baš brutalno, odavde nemam bukvalno ništa da pokupim, tako ću moći da odigram još jedan game, 4000 golda stavimo za zep, ono, zašto da ne, tamo 9K je zep, može da nam uništi Goblin Barrels koji su otprilike na ovim arenama 6-ice, 7-ice, tako da mislim da zep može da ih ono, zepo je jako lepo. Naravno, ove kartice ćemo staviti sve na Goblin's Cage, ono što pre da podignemo kad smo već onako tako blizu, 24 nam treba Goblin's Cage-a sad trenutno i treba će nam još koliko je bilo onoga
treba nam 53 za Wizarda, tako da generalno Wizarda ne mislim da ću dobiti ono skorije vrijeme, ali pošto imamo sada peku level 9 i Witcher level 11, mislim da će ovo tek biti sad bukvalno ljudi sprdnja, tako da idemo sad odigramo zadnji game u ovom videu i aj baš da probamo da imamo, da li možemo baš da ga ono ošurimo ono jako, ili će biti možda malo teže. Mada ono, iskreno mislim da ćemo ga zgaziti ovog puta. Ništa, pošto neće napadne, ajde da napašću ja, nema veze, ajde. Koga šiš, napadne malo Čofi. Koliko mi se sviđa nova arena, gledaj ovo. Stavit ćemo Fire Spirit, ako slučajno odluči, neću odlučiti. Znači, već sam primetio, neću odlučiti. Desetka? Ne sviđa mi se ovo. Znači ovo mi se baš ne sviđa. Ok, bacit ćemo Goblin Barrel. Wizard ovdje će izvući deblji kraj. On ima odgovor čak i na ovo. Ok, ništa, aj nema veze. Barna smo skinuli onako malo, Viću nam je konačno došla. 11-ica, njemu je Mindra 10. level. Ok, ništa spec, ono iskreno. Mislim da će ovdje Viću ono da ga baš onako jako pokida. Imamo Wizarda ovdje spremnog. Možda je mogao da bacim Wizarda, ono iskreno. Ne, napravio sam tako veliku grešku sada. Znači, ladno nisam sačekao. Znao sam da možda ima Knighta ili tako nešto koji će mi kula bez veze strpiti ono ogroman damage bez ikakve potrebe. Vi ću ovdje djelati nenormalan damage, uništava tu prvu kulu. To je 100%. Da, 100%. Imamo Goblin's Cage spreman. Ako bude krenuo u neki napad, ali za sada ništa. Vi će i dalje gore. Mogu li da bacim peku da mu uništim drugu kulu i opet pravim grešku. Ne znam zašto toliko žurim bez ikakve potrebe. Znači, bez veze će mi peka sada nestati. Iskreno, najgluplji potez koji sam ikada napravio u životu dok sam igrao Clash, ali ono, okej, nema veze. Bacit ćemo Goblin Barrel, obranim ovu kulu. Znači, primamo toliko glup damage i toliko glupo sam sad napravio neke poteze, znači da je neverovatno. Ne znam zašto uopšte ne razmišljam mozgom, ali ono, okej, nema veze. Znači imamo Witch ovdje sada spremnu, stavit ćemo Goblin's Cage ovdje, imamo čak i Skeleton's Army, mogli bismo malo da podržimo Skeleton's Army Burazera, tako da kula ne primi previše baš damage-a, zepamo ovdje na brzinu, bez veze gubim zep, ali ću bar imati spremnu i Wizarda, i Witch, i Peku. Tako da ovo će biti sasvim ok, Fire Spirit uništujemo ovdje ovu armiju, Goblin's Barrel ćemo baciti gore, ovdje imamo Skeleton's Army, mada generalno mi neće ni trebati, ali okej, bacimo Wizarda, on mi baci ovdje Goblin's Barrel, ali Zep će ih uništiti skroz, evo to je ono što sam pričao malo čas, sada kada mi konačno ovo malo veće dao, opa, imamo princa s desne strane, tako da ćemo ovo uradimo ovako, sa dve Witch koji su level 11, mislim da je ovo bukvalno sprdnje sada, znači lika uzijem onako lagano, samo što bez veze sam primio toliko veliki damage i izgubio peku i koliko mi je skinu, za malo mi je skinu čak i jednu kulu, tako da moram malo više ono da razmišljam mozgom, a ne toliko baš da se zezam, ali okej, nema veze, easy game, tako da claimamo ovdje rewarde, imamo čak 10.000 golda, što ćemo pokupiti naravno odmah i imamo ljudi valjkar i plus čest. Tako da u chestu imamo 688 golda, dovađujemo 5 Fire Spirita, 10 Skeletona, Roller Recruits i Mega Minjona. Tako da možda bi mogu njih ono kao da abridam ili nešto. Ovo je čisto, eto, nema veze. Ili ćemo to ostaviti za neke narednih videa, ali za sada imamo log koje možemo da abridamo. Imamo princa, log ćemo abridovati odmah, tako dobijemo tih 250, ono, jer zašto da ne. Princa, da li ćemo abridovati, može ono 400 košta, tako je, zašto ne, uzemo što pre level 9, mislim će biti onako daleko jednostavnije kasnije. Tu nam je Hog Rider, možemo i Flying Machine. I šta ovdje imamo još, nešto što će nam trebati, za sada možda i ne, ali ajde možemo tipa recimo njih, Royal Hugs, možemo Spear Goblinse, možemo Archere, Ravičere sam planirao da ubacim u sljedeći dek, i ovdje imamo fine za Royal Recruits ove abride, tako da ajmo to iskoristimo, dok je još ono jeftino, tako da ovdje easy, 3 musketara, naravno to moramo odmah, da podignemo i mislim da je to što se tiče abreda, mislim da ne mogu da abredim ni jednu kartu, tako da za sada dve legendary karte u bukvalno nedelju dana igranja, tako da mislim ću boriti ono što sam, odnosno rekord koji sam ja zadao sebi, a to je da do kraja mjeseca ćemo hitati konačno 4000 trofeja, tako da obavezno ste like, share i subscribe za još videa. Tako da ekipa, jesi kranje ste vi uživaju, ukoliko jeste ne zaboravite ostaviti like, share i subscribe, a mi ćemo svi vidjeti u narodnom, a do tada veliki pozdrav sve vas i bi se brat i čas!